u nastavku današnjeg susreta sa medijima, kao što je predsjednik Šapić to sada i kazao. Dakle, bit će prilika za kolege novinare da postavljaju pitanja. Izvolite, predstavite se i hvala vam. Petar Jokić, Studio B. Moje pitanje nije vezano za garažu, ali vezano za gradski saobraćaj. Dakle, Mila Popović iz Stranke slobode i pravde dala intervju za List danas i tom prilikom se osvrnula na ovu zadnju nesreću koja se dogodila pre sat dana, da je guma sa autobusa otpala autobusa Dahan Felsek, koji je vlasnik, inače bio privatnik, čiji je vlasnik bio privatnik i smrtila jednu ženu. Između ostalog, ona, evo citiram, Listu danas kaže: Aleksandar Šapić zna čija je to odgovornost. Pitam se gde je nestao nakon jučerašnje tragedije i ostavio događaje da tuguju i strahuju, jer je javni prevoz pretvorio u ruski rulet. Vaš komentar na ovu njenu izjavu. Hvala. Da, video sam to i šta da vam kažem, znate, postoji grupa ljudi, opozicionara, neću da kažem lešinara, jer tako deluju način na koji se bave politikom, jednom nekrofilskom politikom, mogu slobodno kažem. Kao da žude, kao da, ne znam više ni koji izraz da iskoristim, a da ne bude pretežak. Iščekuju i priželjkuju neko zlo da se desi, neka nesreća se desi. Zaista to ne mogu da razumem, niti ću ikada razumeti. Da, ta nesrećna žena je stradala zato što se otkačio, to jest točak nije bio dobro zašafljen. Inače, u toj njenoj izjavi, kako kaže, da Beograđani tuguju za svojom sugrađankom, eto koliko je bilo briga za, kako kaže, svoju sugrađanku, da se nije raspitala da ta nesrećna žena ni nije iz Beograda, ona je iz Smedereva. Toliko koliko ona zna opšte u kome se radi. Baš nju briga. Osoba mehaničar je uhapšen. I kao što ste mogli da vidite, sva odgovornost, ja sam spremio da vam iznesem i zvanično, kako zakon kaže, da ne bude, niko se ovde ni od koga ne skriva, a potpuno ću odgovoriti na to pitanje. Znači, privatni prevoznici imaju ugovore sa gradom Beogradom, koji su potpisani pre 10 godina, pre toga su takođe bili na 10, krenuli su neki 90. godina da budu potpisani. To su ugovore o kojima sam upravo ovde govorio, o čemu ću danas reći i neku reč više. U okviru tih ugovora ne reguliše grad Beograd, već ovlašćena, to jest policija i MUP, koji su jedini ovlašćeni za zahtev za vanredni tehnički pregled. Tehnički pregled se vrši svakih 6 meseci i to je regulisano zakonom. Kao što vi kada registrujete putničko vozilo, treba da idete na tehnički pregled, ista je situacija sa privatnim prevoznicima. Oni se vrše na svakih 6 meseci i to rade ovlašćeni servisi sa kojim grad Beograd apsolutno nema nikakve veze. Ta nesreća je mogla se desi i kao što se desilo privatnom prevozniku i nekom i našem u GSP-u, je li osoba je uhapšena, tehničar koji nije dobro pritegao taj točak, mislim i vozač da ima odgovornost jer mora da proveri. Ali hoću vam kažem, ne postoji zahtjev za vanredan tehnički pregled od grada Beograda, to može samo da traži ovlašćeno lice, to jest Ministarstvo unutrašnjih poslova. Što se tiče ovog slučaja, ovde čak nije bio problem ni starog autobusa. Gde imamo problema starih autobusa, zato hoćemo kupovati novi autobus. Ovo vozilo je bilo 3 godine staro, 3,5 godine staro. Ovde je čista ljudska greška bila razlog, nažalost, ovog smrtnog slučaja, te nesrećne gospođe. I koristiti ovakvu nesreću ponovo u političke svrhe, ponavljam, je jedna vrsta političkog leširarenja, jedne nekrofilske politike koja ne znam kad će da se završi, a započeta je prošle godine u maju kada nam se desila ona velika tragedija. A sad pita me gospođa Bizjak, mi Popović, gde sam bio. Igrao sam ruski rulet sa Draganom Đilasom. Samo što izgleda da nisam baš toliko uspešan u njemu kao on. Autobus usmrtio 2 ljudi na Zvezdari. Autobus pregazio ženu u Nemanjinoj. Autobus pokosio dečaka i radnika na Ledinama. Autobus udario dečaka u Višičkoj.
autobusu otpao točak u toku vožnje. Sudar tramvaja povređeno 20 ljudi. Autobus udario u ogradu crkve na Banovom brdu, autobus probio ogradu gazele, tramvaj oborio pešaka, autobus uletao u fotografsku radnju i tako dalje. Znate šta vezuje sve ove slučaje? Pa svi su se desili u periodu od 2009. do 2013. godine. Tako da u tom ruskom roletu nisam konkurentan sa Đilasom. Šijem u svakoj ruci. U tom periodu postojala je opozicija. Ne sećam se da je tada bilo ko optuživao ni gradonačelnika, niti nekog drugog za stvari za koje objektivno ne mogu da imaju odgovornost. Jer ovakve stvari se u Beogradu dešavaju i dešavale su se decenijama unazad. Beograd je veliki grad, javni prevoz ima preko 2000 vozila i naravno da treba svako da odgovara u skladu sa njegovim zakonskim ovlašćenjima, ali optuživati nekog na ovaj način na koji su oni optužili nas, a istovremeno imate ovo što sam ja sad nabrojao, što se sve desilo u Beogradu. Inače, prosek. Pregled broja zapaljenih autobusa od 2008. do 2013. godine. 67. 11,2 po godini. Broj zapaljenih autobusa od 1. septembra 22. do današnjeg dana 9. 3 po godine, ali da kažemo da ova godina ima još nešto više od pola. Ni tu mu ne mogu ništa. Tu me šije u svakoj ruci. A da li je iko ikada napao Đilasa za ove stvari? Ja se ne sjećam da ga napao. Kao što ga niko nikad nije napao ni za tragediju koja se desila 2011. čini mi se, kad je onaj ludak pobio 13 ljudi u Mladenovcu i Sopotu. Kao što za mnoge druge stvari na koje objektivno ne možete da utičete, a koje se dešavaju, niko nikad nije pokušavao da zlopotrebi u političke svrhe. Ali mi živimo neko novo nekrofilsko vreme u kojem se priželjkuje zlo, priželjkuje se nesreća, da bi moglo onda, jeli, da se na tome baze, gradi čitava jedna nova politička platforma. I zato bih molio, ako imaju malo savesti, da u buduće ne grade svoje političke strategije na nesreći, na smrti, na zločinima koje se dese. Jer znate, ako se ne bojite nas politički, ne treba da se bojite. Boga, bare malo, bi trebali da se bojite. On je ipak veći od svih nas. To je moja poruka njima i to vam je odgovor na ovo što ste me pitali, a mi ćemo naravno i bez obzira na sve ovo porodici te nesrećne žene pomoći koliko možemo. Nažalost, takve stvari se dešavaju i nadam se da će ih biti u budućnosti što manje. A što se tiče, da to sad završim, privatnih preduzetnika, ja sam tada govorio o ugovorima koje imaju. Ugovore koje mi želimo nove da potpišemo. Ćemo upravo da ubacimo mnoge stvari koje nisu postojale ni posljednjih 10 godina, ni prethodnih 10 godina kad ih je potpisivala prethodna vlast. A to je obaveza da se kupe novi autobusi, obaveza da se podigne standard usluge, mogućnost kažnjavanja. Jer recimo za ovu situaciju, bez obzira što je ljudski faktor u okviru tog privatnog preduzetnika kriv, treba da postoji takođe klauzula da možete ovim da raskinete ugovor, bez obzira što zakonski taj vlasnik privatnog preduzetnika, pretpostavljam da ne odgovara, odgovara mehaničar, odgovara oni koji su direktno bili odgovorni za autobus. Ali recimo mi ne možemo, teoretski gledano, a koliko bi je ljudska greška bila učestala kod nekog privatnog preduzetnika, danas da raskine ugovor, jer to niko nije stavio ugovor. To ćemo sve mi da stavimo ugovore koji slede i da podignemo u svakom pogledu standard i uslugu gradskog javnog prevoza, što mislim da se već uveliko vidi. I ponavljam, kada treba da raspišemo za nove autobuse, onda kaže zašto se plaćaju ovoliko, kada ne raspišemo onda kaže evo nisu raspisali.
Da, nismo raspisali proteklih par meseci jer imamo privremeni organ 6 meseci. Nije lako pod privremenim organom raspisivati velike nabavke, ali ćemo sve da uradimo da budu raspisane, ono što sam obećao. A to je za 300 novih autobusa. Tada smo planirali 50 tramvaja, želimo da to bude 100 tramvaja. A da istovremeno privatnike koji budu potpisali nove ugovore, zahtevimo novim ugovorima, primoramo da i oni kupe nekoliko stotina autobusa. Ja zaista verujem da ćemo mi u sledeće 2-3 godine imati potpuno poravljen vozni park sa preko 600-700 novih autobusa u javnom prevozu. Beogradski vozni park, mislim, celokupan javni prevoz sa 100 novih tramvaja i da će to biti potpuno druga slika grada i da nećemo imati vozilo starije od, prosečno starije od 2-3 godine. Danas je prosek nekih 7 godina. Prosečna starost jednog vozila. Eto, to je da završim do kraja ovu temu. Izvolite. Dušan Kocić, agencija Tanjug. Gospodine Šapiću, imam dva pitanja. Juče, odnosno na društvenim mrežama je osvanuo snimak napada na kontrolorku GSP. To nije prvi put da se napadi na kontrolore dešavaju, bilo je takvih napada i ranije. Kako vi komentarišete taj događaj i da li postoji neki mehanizam da se zaštite od napada i da se njima omogući siguran rad? A drugo pitanje, juče su uhapšena dvojica pripadnika komunalne policije zbog sumnje da su primali mito. Da li možete da nam otkrijete više detalja vezane za taj događaj? Što se tiče ovog prvog, da, i ona će danas doći, ta gospođa će doći do mene. Želim da je primim, da je dam podršku i njoj i svim drugim kontrolorima i da pokažem da je došlo vreme da se nevaspitani, nasilni, bahati Beograđani kojima je danas puno i tih 50 dinara. 50 dinara košta danas jedna vožnja. To nema nigde u svetu. Da ne priča mesečna karta koja je ispod 2000 dinara, nedeljna karta i dnevna karta. Ljudi rade samo svoj posao. I kada ga rade, onda ih napade. Ja zaista apelujem na državne organe, na one koji se time bave, da najstrožnije kažnjavaju one koji, kontrolor nije službeno lice, ali bel jeste službeno lice, koji ih napadaju i svakodnevno ometaju u sprovođenju njihovog posla, jeli? Meni je zaista žao što se te situacije dalje dešavaju, mada moram da priznam da su se značajno smanjile u poslednjih godinu dana, od kad smo promenili sistem naplate, od kad smo uveli jeftinije karte, od kad smo uveli SMS, ali očigledno da se dešavaju i, kažem, ja ću tu gospođu danas primiti. Izuzetno mi je bilo žao i mučno mi je bilo ono što sam gledao, ali nadam se da će izdržati, da će uz pomoć naše komunalne milicije, beogradskih ličnih koji idu sa njima kao službena lica, uspeti na kraju ipak da izdrže, jer oni samo rade pošteno svoj posao. I ukoliko je nekome puno danas da da 50 dinara, onda mislim da ta osoba zaista ne živi u realnom vremenu i da ako je neko kriv, kriv sam im onda ja za to. Nisu krivi ljudi koji rade samo svoj posao, evo ja. Sa te strane preuzimam svu vrstu odgovornosti i besa neka bude usresređena na mene, a ne na ljude koji s tim apsolutno nemaju nikakve veze. Ovo drugo je, ne bih mogao da vam sad iznosim detalje, ali kada sam došao na ovo mesto, rekao sam da komunalna milicija koju smo potpuno rasformirali, pokušali napraviti jednu novu službu, je bilo leglo korupcije i svega onoga što su naravno i Beograđani bili svesni i zato ih nisu puno ni voleli. I mnogo smo tu promenu radili, čitav rukovodstvo smo promenili, mnoge smo i otpustili, radili rotaciju, ali dosta njih je ostalo. Mi smo još pre nekoliko meseci prijavili sumnju da postoje određene grupe u okviru komunalne koji vrše razne koruptivne radnje. Ja zahvaljujem nadležnim organima što su uspeli da ih uhvate na delu. I prijavljivaćemo i u buduće. I da znaju svi oni koji rade u našoj službi komunalne milicije, to je belih, da koga god budemo uhvatili, da nećemo nikome ništa tolerisati. Jer oni treba da budu za primer Beograđanima, a ne ljudi koji će da budu korumpirani, da im otežavaju život, već treba da im pomažu. I treba da čuvaju red u gradu Beogradu, a ne da ga remete. Tako da pozdravljam tu akciju,
MUP-a, kažem, mi smo to još pre par meseci prijavili, ali morali smo da imamo dokaz, došli do dokaza i u buduće, evo kažem, još jednom da poručim svima, onima koji rade tamo, da dobro razmisle dva puta pre nego što uđu u bilo koju vrstu korupcije ili koruptivne radnje. Izvolite. Dobar dan, poštovanje. Vanja Đurić, N1 televizija. Htela sam da vas zamolim još u vezi sa ovim autobusom, prevoznikom Bambusa. Šta ono što grad sada može da učini kako bi se građani prevozili bezbednije? Pomenuli ste MUP i te vanredne tehničke preglede. Međutim, da li može grad da pooštri inspekcijski nadzor, jer ovaj prevoznik je već imao sličnih situacija potom i kada je reč o autobusima gradskog saobraćajnog preduzeća, vozači svedoče da čak dobije stimulacije ako ne isključe vozilo iz saobraćaja. Vas se sećam, bili ste u Mladenovcu kada sam prvi put obavestio i vaš medij i medij iz te medijske kuće kako više vam neću odgovarati na pitanja i podrobno sam pokušao to da objasnim. Gledao sam prilog upravo vaš na toj televiziji gde ste preskočili sve ono, to sve one razloge zašto sam rekao da vam više neću davati izjav. Upravo u duhu načina koji izveštavate, isekli ste sve to i plasirali tezu kako se ja bojim vas, N1. Kako, eto, ne volim da odgovaram na nenameštena pitanja. I tu ste još jednom potvrdili koliko sam u pravu, koliki ste lažovi, manipulatori, falsifikatori. Pa znate šta? Šta je zanimljivo? Nikada niko od vas nije rekao mi to ne radimo, nego tužite nas. Nikada niste rekli, pazite, nikada niste rekli to što izgovaraš gospodine Šapiću je neistina, a ako je drugačije ti daj dokaži ili nas tuži. Ne, vi kažete tužite me sudu. Prošli put sam pokušao da objasnim, a ponovit ću i vama, da dok dođem ja do sudske presude, koja će bude par desetina hiljada dinara, vi ste meni već otkinuli moju političku glavu. Ja se bavim politikom i moram da ipak vodim računa na koji način se o meni izveštava, naročito kada je laž u pitanju. I ja ne mogu da sprečim vas da vi lažete u svoje ime, ali mogu koliko god je to moguće da smanjim taj materijal, da u moje ime falsifikujete moje izjave, lažete Pa dobro, vi kažete da ne lažete, ja sam vam rekao da lažete. Što se tiče suda, možda ću vas i tužiti, ali kada bi krenuo da vas tužim, to bi bilo na desetine, možda čak i stotine priloga, trajalo bi ko zna koliko godina, a do tada, kako vam kažem, ko živ, ko mrtav, i to je moja lična odluka da na taj način jednostavno ne pokušavam da se sa vama obračunavam, jer imam apsolutno moralno pravo. Znači, vi pošto sam, pa pustite me da završim, ja vas nisam prekidao, vidite koliko ste vi tolerantni i kolegijani. Jer vi, ja vas sam preko dve godine puštao da radite šta hoćete na mojim konferencijama i vi ste svaku od njih zloupotrebili. Moje pravo je da vam sada više ne odgovaram, a rekao sam kada ste se pozivali na zakon da nisam siguran da ste najobjektivniji i najpošteniji, da sam obavezan vama da odgovaram kao mediji koji nije registrovan u Srbiji, koji je registrovan u Luksemburgu, koji program čak ovde ni ne emituje kao prekogranični mediji, već ga reemituje, a emituje ga u Sloveniji. Pa u skladu s tim, ja ne znam da li vi potpadate pod zakone u države Srbije gde ne plaćate porez. Poštujemo zakone države Srbije. Ali ne plaćate porez države Srbije i nisam siguran, neki kažu da je ovo, da ste vi jedan piratski medij, ja nisam siguran da li ste piratski, ali negde neku rupu koristite, tako da nisam siguran da sam to dužan. A ono što vidim da se NUNS ili ne UNS, Udruženje novinara Srbije, je li tako? Oni već peti, šesti put me pozivaju da vam odgovaram. Ja mislim da mene, to jest da bi Udruženje novinara Slovenije, sad ne znam da li isto tako skraćenica njihova UNS, Udruženje novinara Slovenije bi moglo da se založi da vama odgovaraju oni, jer vi vaš program emitujete u Sloveniji, ovde ga remitujete. Nisam siguran da sam ja ovde obavezan i da ste vi najpošteniji da vam na ta pitanja odgovaram, ali eto, pošto sam dobar čovek, ja sam vam to dozvoljavao godinama unazad, jeli, mi smo slobodna, demokratska, tolerantna zemlja, vi ste sve granice prešli,
zloupotrebili svaku moju izjavu, ja sam odlučio da sa vama više ne komuniciram, a ponavljam, nisam siguran da sam na to dužan s obzirom da ste vi mediji registrovani u Luksemburgu koji ovde reemituje program iz Slovenije. Apsolutno. Ja mislim da to ljudi ne znaju. Ja mislim da to ljudi ne znaju da nekom padne na pamet. Aj što se registruje u inostranstvu. Ali da onda ovde ne emituje program, nego da ga reemituje, on se kao proizvodi u Sloveniji. To je, moram da kažem, genijalna stvar koju je sproveo. Program TV centra N1 Srbije se proizvodi ovde, Slovenija je potpuno drugi. Niste, raspitajte se malo bolje kako vam funkcioniš. Izvolite, imaš neko pitanje. Molim, hvala vam. Dobar dan, poštovani gospodine Šapiću. Da se vratimo na priču o autobusu. U krajem prošle godine, kada se dogodilo da se, ako se sećate, onaj autobus prepolovio i imali smo nekoliko požara na vozilima gradskog saobraćaja, vi ste rekli da postoje indicije da je tu reč o diverziji, da se sve prikaže pred izbore kao da se sve u gradu raspada. Jesmo li dobili rezultat tih indicija? Znamo li šta se tada dogodilo? Znamo li ko je krivac za to? Da li je možda taj isti diverzant odvrnuo točkove i na ovom autobusu, podsjetiću vas, sada imamo i jednu žrtvu tog otpalog točka. Kada je reč o onim strahotama koje ste nabrajali iz vremena Dragana Đilasa, samo bih vas zamolio da mi pomognete, nisam siguran da se dobro sećam, tad sam radio na Studiju B od 2009. do 2012. na kojoj ste funkciji vi bili? Jeste li bili pomoćni gradonačelnika i najbliži saradnik Dragana Đilasa ili mene sećanje vara? Hvala vam mnogo. Vi ste isto zaboravili da ja ni na vaša pitanja ne odgovaram, vi ste još gori od N1. Način na koji vi to sprovodite, vi ste ono, što bi se reklo, najgore dete u porodici toj, što se tiče falsifikovanja, montiranja i svega. A vi ste mi posebno zanimljivi, pošto kad postavite tada, kad ste mi postavili pitanja pa vam se ne dopada moj odgovor, onda volite da premotavate, to sam vidio. Pa ne me pustite kao ja ubrzano pričam, ali se ne čuje šta pričam. Sećam se tada, ali niste sebe premotali kad niste mogli nađeti onu izjavu, pa ste se unervozili tamo u Starom dvoru. Sećate se, počeli ste da šetate, pa kao javit ćete mi sutra. Ako ne sutra, sačekat ću ja sad, da niste uspeli tu neku izjavu da nađete za koju ste me jeli optužili. Tako da ni vama neću odgovoriti na pitanje. Evo napriću mali izuzetak, da bio sam pomoćnik gradonačelnika, naravno. U to vreme kada ste vi kao gradska televizija Studio B samo hvalospele pisali o gradskoj upravi, sećam vas se, vi ste bili jedna od, niste baš bili prva violina, da vam baš ne dajem toliko, bili ste mlad, probijali ste se, ali na sve moguće načine ste se trudili da predstavite gradsku vlast tada kao bezgrešnu, naravno na čelu sa gradonačelnikom Đilasom, za sve ono što sam radio te tri godine. Za svaki projekat i za ono za što sam bio ovlašćen i nadležan, ja iza toga stojim i danas. Ja se nisam bavio gradskim prevozom, bavio sam se nekim drugim stvarima, bavio sam se uređenju parkova, komunikaciju s gradskim opštinama i tako dalje. Ali kažem, ja se svog tog perioda ne stidim, a vama kad neko pomene da ste radili na Studio B, skočite ko opareni, kreće da vam ide para na uši i na nos, hvata vas nervoza, ne treba se sramite vaše... Pa dobro, to ste rekli, da ćete da isečete u vašem prilogu, ja to znam kako ide. Vi ovde sve kažete, onda izmontirate i sečete. I onda taj deo, njega se baš mnogo ne ponosite se, a ne trebate ničega da se stidite u svom životu. Tako da ja u tom periodu sve što sam radio, spreman sam naravno da odgovaram, da razgovaram o svemu onome što su bile moje nadležnosti, a ono što nije bilo u mojoj nadležnosti, ja ako ste primetili, ni ovde nisam za ono što je do mene optužio nekog pomoćnika gradonačelnika. Ja sam siguran da vi ni ne znate da nabrojite pomoćnike u zadnjih 10 godina koji su bili gradonačelnici, da im ne znate imena. Eto, toliko su ti ljudi važni, kao što ni moje ime, tad pitanje koliko ste ga često pominjali, ali dobro, to je u skladu sa normalnom funkcijom, jer pomoćnik gradonačelnika nije zamenik, što neki prave razliku, zamenik je politička funkcija, pomoćnik je deo kabineta gradonačelnika, tehničko lice koji se bavi stvarima kojemu odredi ili gradonačelnik, kao što sam ja tad radio ono što bi određivao bivši gradonačelnik, tadašnji Dragan Đilas, i za svaku stvar koju sam tada radio, od tada tih kladionica, parkova, teretana na otvorenom i svega onoga, da se sada ne vraćam, nije ovde sad ovo odao mom radu pre 10-12 godina, kraju između ostalog taj deo mog posla,
10-11 godina na Novom Beogradu i ovih dve godine. Sada koliko sam ovde je nešto što mene i preporučuje kod Beograđana za posao i za ono što se kandidujem i tražim poverenje. A što se tiče ovih drugih stvari, mogao bi da vam odgovorim, ali neću da prosto prekršim pravilo sam koji sam postavio, a ne zato što se bojim vaših pitanja. Nisam. Ovde sam probao da evociram uspomene. Ja sam evocirao uspomene sada. Nisam odgovarao na pitanje. Ja sam čovjek koji ima dušu nekada. Emocija me pogodi, uspomene. Razumite. Izvolite, ali imaš neko pitanje? Dobar dan, poštovanje, Branka Vasiljević iz Dnevnog lista Politika. Malo pre ste najavili potpisivanje ugovora sa javnim prevoznicima. Da li ćete čekati 10 godina da im istekne rok ili će to potpisivanje krenuti ranije, koji će biti kriterijum, i da li će to značiti jačanje privatnog prevoznika u okviru javnog gradskog prevoza? To je jedna tema. A druga tema je vezana upravo za ovo gradilište. Koncesija je potpisana na 40 godina. Finansijer je Kina. A ko izvodi radove? Da li su to naše firme kao što je bilo predviđeno ugovorom ranije? Što se tiče prvog pitanja, dobar deo ugovora ističe sada, upravo zbog toga, s privatnicima. Za par njih ne ističe, ali ćemo imati osnov da ga raskinemo, baš zbog kazni koje smo pisali proteklih par meseci, jer do pre par meseci nikad nije bila napisana ni jedna kazna privatniku, i ugovor koji sada spremimo će biti daleko rigorozniji po pitanju privatnika i nama će davati veću mogućnost uticaja na javni prevoz i bit će u obavezi da ulože daleko više nego što su do sada ulagali, ali dobar deo ugovora ističe tih 10 godina, ističe. Što se tiče jačanja, ja sam probao da vam objasnim, mi time što privatnike uslovljavamo novim ugovorom, jačamo javni prevoz, ne njih, jer oni će imati mnogo veće obaveze nego što su do sada imali, a mi ćemo pokušati da i naš GSP učinimo jednim kvalitetnim, jakim preduzećem, jer smo imali problema. Naši vozači su morali da rade i subotom da bi mogao da nam funkcioniše javni prevoz, nismo imali dovoljan broj vozača. Dobar deo njih koji radi u ostalim sektorima rade za privatnike, sada ne objašnjavam, tu se iznosi raznorazni materijali, svašta tu nešto ima u tom GSP-u, i želimo da od GSP-a napravimo jedno koliko toliko normalno zdravo preduzeće, da imaju dobre, solidne plate. Mi smo podigli plate vozačima, podsjetit ću vas, ali taj vozač vozi 6 dana nedeljno, što nije baš i normalno. Su blizu 100.000 dinara im je plata danas. Ako ne i 100, više ne znam tačno. Tako da mi jačamo gradski javni prevoz. Privatnici ušli u njega 90-ih, bez ikakvih obaveza. Svaki put su te obaveze povećavane, ali ne dovoljno. Ovim novim ugovorima će privatnici apsolutno da budu u sistemu javnih prevoza. Mi ćemo imati mogućnost izuzetne represivne politike. Oni će biti obavezni da ulože daleko veća sredstva, da kupe nova vozila, da vode računa o standardu u kojem nisu vodili, i to je ono što će da podigne kvalitet, celokupan kvalitet našeg javnog prevoza. Što se tiče ove garaže, pravo da vam kažem, ne znam. Podizvođači su naši, evo kaže, stvarno se nisam time bavio, ali uglavnom dobar deo kineskih kompanija, koliko ja znam, u Srbiji, ne samo ovde, uzima kao podizvođače naše kompanije. Tako da, evo, Marko mi kaže, stvarno nisam znao da će i u ovom slučaju to biti primjer. Izvolite. Dobar dan, Dušan Ilić, Euronews Srbija. Da li će neko snositi odgovornost, mislim na političku, u sekretarijatu za javni prevoz, budući da su se incidenti događali u prethodnim mesecima i to su učestali? Ovaj od pre 2-3 dana je bio samo najteži, zato što je žena izgubila život. Dakle, da li će tu biti odgovornosti u sekretarijatu? I drugo pitanje, pošto ste rekli da MUP mora da naredi vanredni tehnički inspekcijski pregled, da li ćete vi kao grad, pošto nemate tu mogućnost da radi MUP, da li ćete vi tražiti od MUP-a da se izvrši vanredan pregled čak i za ova vozila koja su, da kažem, mlada, odnosno mi samo 3 godine? Uklonjeno je u poslednjih meseci i po dana nekoliko vozila saobraćaja, baš zato što smo mi vršili pritisak. Razlog ovog otpadanja točka nije tehnički pregled, to vam je jasno, nego što neko nije, kad su menjali točkove, dobro zategao taj tehničar. Ne znam koju vrstu političke odgovornosti očekujete. Volio bi da me gledate kada govorim, jer ja sam vas posmatrao, nisam se okrenuo i čitao da nešto. Pa malo je to, kako da vam kažem, složit ćete se, nije baš... Pa moram da, ja s vama razgovaram, pokušavam da vam dam, jer nemojte da se ljutite.
To je elementarna ljudska pristojnost. Znači, pokušavam da vam odgovori na pitanje ako vas interesuje odgovor. Ako vas ne interesuje, mogli ste i mailom da ga pošaljete, pa bi pročitala ova devojka ovde u protokolu. Znači, što se tiče političke odgovornosti, ne znam kakvu političku odgovornost tačno očekujete za nešto što sam pokušao da vam objasnim i što se dešavalo i što se dešava u Beogradu već desetinama godina, jer javni prevoz je takav kakav jeste. Preko 2000 vozila u njemu, Beograd je metropola i postoji tačno zakonska odgovornost da je neko kriv zašto nije do kraja i kako treba sprovesti određene radnje kao što su na adekvatan način promena točkova ili sve one druge stvari koje treba da sprovede. Ne znam kakvu političku odgovornost očekujete, jer po toj logici ja bi trebao da snosim prvi političku odgovornost, ali u tom slučaju nijedan gradonačelnik ne bi mogao da opstane u gradu Beogradu duže od par sati, jer mi na dnevnom nivou imamo. Evo, ko snosi političku odgovornost što je na Bežanijskoj kosi pre par meseci, dok su izvođeni radovi, probijena centralni magistralni vodovod, gde nije bilo vode skoro dan i po. Radnici probili i skoro dan nije bilo vode u dobrim delovima Novog Beograda. Ko snosi? Ja. Ko će da snosi odgovornost ukoliko, evo, noćas je pozvalo jednom vozaču u 3 ujutru i udario je vraćao se u garažu u 3.15, GSP vozač, naš, pozvalo mu je, udario u semafor. Semafor je posle pao na jedan putnički automobil, hvala Bogu, niko se nije povredio. To su stvari koje se dešavaju. Ne znam šta, dajte mi tačno na šta mislite, koju vrstu političke odgovornosti i šta je taj neko što je po vama trebao politički da uradi da bi, recimo, sprečio mehaničara da dobro zavrne točak. Evo, vi mi recite. Mislim na ljude u sekretarijatu za javni prevoz koji su politički postavljeni, a u prethodnih nekoliko meseci... Pa nisu mogli muzički da budu postavljeni, ne znam šta znači politički postavljeni. Znači da su tu došli vašom odlukom ili odlukom nekog... A kako drugačije su trebali da dođu? Nije, to je u redu što su došli tako, a opet onda i odgovornost mora da bude politička, ne mogu da tražim muzičku... Ali ja vas pitam koja vrsta politička, kažem vam, kako politički da odgovara neko, jer neki tehničar nije dobro zavrnuo točak. Evo, vi mi objasnite. U tom slučaju, ako politički krenemo da odgovaramo, za ljudski faktor koji u gradu Beogradu, pokušao sam da vam objasnim, dao sam primjer tog bušenja tog magistralnog vodovoda. Kako ti da sprečiš da radnik ne probuši vodu? Kako da sprečiš da neko ne zategne točak? Kako da sprečiš? Znači, mi možemo i želimo da u sledećem ugovoru privatnike, znači, to može da se desi, ali ako je to učestalo, da možemo i da raskinemo ugovor. Mi danas ne možemo da raskinemo ugovor, on snosi i krivičnu odgovornost, ti ljudi koji rade kod njega. Ali mi nemamo, recimo, mogućnost da na osnovu toga, ukoliko je to učestvovalo, raskinem ugovor, jer kažemo, ti nisi dorastao da voziš za grad Beograd. To su sve stvari koje mi želimo da unesemo u drugi ugovor. A kako vam kažem, ako ćemo, što se tiče političke odgovornosti, onda u svemu možemo da nađemo političku odgovornost. Evo ovde, je li bila Dečanska zatvorena nekoliko dana? Su naravno, stručnjaci iz opozicije su rekli, evo, zatvorio Šapić ceo grad, dok se bude radio trg Nikole Pašića, neće moći da se prođe. Havarija se desila. Morali smo da zatvorimo da bi vodovod i kanalizacija mogao da sanira to. Ko da snosi političku odgovornost? Znači, prosto hajde da pokušamo da budemo objektivni. Niko ne beži od političke odgovornosti, ali postoje stvari na koje možete da utičete i postoje stvari na koje ne možete da utičete. Podsjetit ću vas. Ono što se nama desilo prošle godine 3. maja, slična stvar se desila u Češkoj pre par meseci, gde je ludak ubio, čini mi se, 20 ljudi. Jer neko tražio političku odgovornost za to. Kako vi da sprečite ludaka da uzme pušku i da puca? Ovde se samo o tome radi, a da li je, niko ne beži od bilo koje vrste odgovornosti, verujte. Samo, evo, ja sam vas pitao zdravorazumno, ne da bi sada vas nešto, nego evo, recite mi, po vama, šta je trebao da uradi sekretar za javni prevoz da spreči mehaničara koji menja gume kad idu zimske i letnje da dobro zameni točak? Kako sad mi njega da sankcionišemo? Prosto ne bi bilo fair i ne bi bilo pošteno. A da li treba da podignemo standard? Treba, da li taj privatnik treba da povede računa ko su ljudi koji mu rade, jer će da izgubi posao? Da li taj koji nije zavrnuo treba da bude najstrožnije kažnjen, zato što je nevina osoba izgubila život? E, to da. Apsolutno da. Izvolite. Dobar dan, Kristina Kljajić, BBC na srpskom. Šta će biti sa onim što je
do sada iskopano u okviru arheoloških istraživanja. Koliko znam, to će biti, ja sad ne znam sad najbolje izraze, valjda, kako se to kaže, konzervirano i u depou stoji i bit će izloženo ovde, upravo na ovom mestu, u posebnim vitrinama da može da se u okviru parka, evo. Znači, sad ne znam tačno, ne u okviru garaže, nego u okviru parka koji sređujemo. Tako da će Beograđani moći da vide šta je to što je pronađeno upravo na ovom mestu. Branka Lazić, televizija Informer. Rekli ste da postoje mnogi projekti kako bi Beograđanima omogućili mnogo lepši i lakši način života. Da nije sve ostalo na priči i na projektima, svedoci smo i sa ovim početkom izgradnje podzemne javne garaže. Složit ćete se da za to mora da postoji ipak stabilna gradska vlast. Očekuju nas beogradski izbori, svedoci smo nasilja i u Skupštini Srbije i pozivima, dakle nasilje se dešava i na ulicima i pozivima na društvenim mrežama. Šta vi očekujete i šta biste poručili Beograđanima? Govorio sam više puta o tome da stvarno stanje u kojem se danas Beograd nalazi, a to traje već nekoliko meseci, nije normalno. I kogoda je na mom mestu, ne bi mu bilo lako da kao predsjednik privremenog organa radi mnoge stvari, jer jednostavno privremeni organ ipak vam daje mnoga ograničenja. I zato sam smatrao da izbori treba budu što pre i zato sam se nadao da ćemo uspeti da formiramo tu prošlu vlast. Eto, da se više ne vraćamo, sve to što se desilo, bilo je tako kako je bilo. Očekujemo da izbori budu raspisani 2. juna i ja verujem da će nakon tih izbora biti formirana normalna gradska vlast, da će gradska uprava imati sve mehanizme koje vam zakon omogućava da nastavimo sa stvarima ili neko drugi da nastavi sa stvarima koje su započete. Što se tiče ovog drugog, o tome više pričati postaje zaista izlišno, jer stalno, ja sam danas pokušao u ovom obraćanju da kažem da je to, su doveli do savršenstva tu nekrofilsku politiku. Oni traže i čekaju gde će se desi neko zlo i neka nesreća da poskaču na nju. Ja to stvarno ne mogu da razumem. Ja ne mogu da razumem da vi jedva čekate da se desi zlo. Evo, neka žena je stradala, jadna, nesrećna i nevina osoba je stradala zbog ljudskog faktora i nečije greške. Ma još nije, evo, samo što je preminula, još nije ni sahranjena. Poskakali su na sve strane. I kažu, evo mi sada tugujemo, ne tugujemo, gde si Šapiću, ista situacija kao što je bilo pre godinu dana. O nasilju i o tome kako se ponašaju, stvarno postoje mnogo i daleko ozbiljnije stvari od toga. To ću imati prilike negde drugde da sad ovde ne zamaram javnost. To je jedna antisrpska politika koja duboko ulazi u našu opoziciju. Pošto nisam primetio da se bilo ko ogradio od ovih proglasovaca iz Dubrovnika i od ove govora mržnje i sejanja mržnje, separatizma, secesionizma, to tamo sve što smo čuli su vam ozbiljna krivična dela, niko se od opozicije toga ogradio nije. Ni od ovog Dinka, ni od gospođe Lalić, ne znam kako da ga zovem, da li Dinko Šakić ili ovako kako mu je pravo prezime, pošto je on sebe tako nazvalo. O tome ću govoriti u periodu ispred nas, jer to je nešto što je samo, u stvari, nasilje posljedica te politike. To postaje mainstream politika danas, dobrog dela opozicije. Kao što sam rekao, ovi gospodi iz N1 i Nova S, da ja mislim da oni imaju antisrpsku politiku i to je najveći problem u momentu. Manji je problem što meni lažu, ja ne odgovaram na pitanja, oni malo manje izveštavaju ili isto izveštavaju, više lažu, to je manji problem. Ali kad imate antisrpsku politiku koja postaje zvanično politika vašeg medija, a nemate tu istu politiku antihrvatsku ili antubošnjačku od tog istog medija u tim zemljama, onda se postavlja pitanje koji je vaš cilj. Ja mislim da je to daleko opasnije, a to što se desilo u Dubrovniku, to vam je samo pokazatelj dokle smo došli. Gde se brane ti ljudi? Oni se brane od strane ovih medija, ali ono što mi je najzanimljivije je što niko od opozicije, ali niko, nije osudio, gradio se. Rekao, mi se ograđujemo od tog dela proglasa. Takav proglas ne podržavamo. Ne može pored nas da bude Lalićka ili Dinko Šakić ili Zoran Kesić koji nam je portparol. Podsjetit ću vas, on je bio, vodio mitinge, ovde vodio pred izbore taj skup proglas. Sedi obe godine tamo i cereka se. Mnogo je smešno bilo. E, to je mnogo opasnije. A ovo nasilje je samo posljedica toga. To nasilje, više ni ne znam šta rade. Evo, polupali su bili ovu zgradu ovde u Skupštini Srbije. Ne znam šta rade i
i neću ni da ih komentarišem, ali problem je ovo. Ovo je daleko veći, dublji i ozbiljniji problem, jer ovo urušavanje rođene države i diskriminisanje svog naroda, to je, mislim, mnogo ozbiljnije. Izvolite. I vaša kratka poruka Beograđanima u susret beogradskim izborima? Glasio po svojoj savesti, nikada ni od koga nisam po svaku cenu tražio da glasa ni za mene, ni za nas. Nek vide ono što je oko njih i nek u skladu sa tim i daju svoj glas. Ponavljam, nikada to nisam radio, neću ni ovoga puta. Trudit ću se na najbolji mogući način radim svoj posao, a na njima je da odluče za koga će da, kome će da daju povjerenje. Dobro, to je to. Hvala.